sad sam smišljao što da kažem na početku i opet sam zabao. Znači, nemam pojma kako da počnem. Samo ne želim da niko shvati ovaj klip pogrešno. Dešavalo se više puta da youtuberi eksploatišu dobra dela kako bi mogli da snime videoklip. Are you recording me? Yes and no, man. Just brought some pizza. You recording me right now, right? Baš zbog takvih youtubera kako god bi donirao neke pare kada bi učestvovao u nekoj humanitarnoj akciji, ne bi snimao klip o tome. Da ne bude da ja to radim, samo da bi ispalo dobar. Kako sad dalje? Uglavnom, u prošlom klipu sam rekao da će donirati 1 dinar za svakog subscribera koji subscribe na moj kanal. Pre toga sam se tukao strujem za svakog subscribera. Pa mi se palio alarm za svakog subscribera. Radit ću sigurno još puno glupih stvari, ali eto, odlučio sam da uradim i nešto lijepo. Znam da iz nekog ugla možda izgleda loše, ali ja znam da imam dobre namere. Ceo video sam skupio 15.000 dinara. Pre nego što je još izašao ovaj video, već sam inspirisao nekog drugog. Vidor je odlučio da utrostruči pare koje sam skupio. I donira je još 45.000 dinara. Znači, nisam ga pitao da mogu ga spomenem u klipu. I kada je on donirao 45.000, shvatio sam da ne možemo tu da stanemo. Tako da sva zarada od ovog klipa i svakog subscribera kojeg dobijem na ovom klipu, sve će da doniram. Mislim da je moguće i ja mislim da možemo da doguram do 100.000 dinara. Pare koje smo skupili smo donirali za Andreja. Ja ne poznajem njega ni njegovu porodicu i nadam se da neće biti protiv toga što ih spominjem. A razlog zašto ih spominjem jeste zašto želim da aktiviram i vas. Andrej je nažalost doživio saobraćajnu nesreću i tako je počela borba za njegov život. Išao je na mnoge operacije, pregurao je mnoge muke, a sada Andrej daje sve od sebe da ponovo prohoda. On svoj borbeni duh nije izgubio, sada se takmiči u stolnom teniskom klubu i nadam se da jedan dan ako bude imao vremena da izdvoji malo vremena da mene pobedi. Da, izazivam te na meč. Tako da ako možete da pošaljete poruku 947 na 30-30 da Andrej ponovo prohoda. Poruka je 200 dinara, to je organizacija Budi Human. Ja sam već brdo puta slao poruke preko njih i Andrej nije jedini kome je potrebna pomoć. Razumem da ima ljudi koji ne mogu da izdvoje za tu poruku, ali eto, čisto da znate, ako gledate ovo, vi ste doprineli. Sada idemo na video da vidite kako smo došli do tih 15.000 i kasnije do 60.000. $700 za sada. Nije strašno. Imamo neke obaveze, nešto moramo neke stvari da odradimo. Pratimo brojke, spremni smo za doniranje. Ovo će biti omiljen klip, ja mislim. Kad smo započeli, bilo je 345.163 subscribera. Da bi lakše računao, bit će 345. Da zaokružimo na... I čisto da kažem da smo prešli prvih 1000 dinara. Uskoro. Video je bukvalno malo prizašao. Znači, bit će bankrat 100%. To je još 2 dana. Još 48 sati. Svaki koš, još 1 dinar. Opustimo, imamo još žetone, vraćamo se, dobrimo rekord, ne odustajemo. Evo vam na... Evo nas u bioskopu. Mi ćemo posle filma šta će biti. Bilo je zabavno. Sad smo gledali film Stella, odličan film, preporučujem da gledate u bioskopu, baš je. Film je na nemačkom i makedonskom i ima lepu priču i uživit ćete sigurno kako budete gledali. Kako bi cijenila film? 9.10. 9.10? 9? Dobar. Šiš me! 930 subscribera, 1000 suba, dok smo gledali film. What the fuck? Oh my god, ljudi, neko nam je obišao rekord, 511. Opa, možda je uspeo. Opa. Ajde.
toliko bio razočaran sa samim sobom. Što je najgore od svega, sve je mentalno. Da, da. To mi je najgore od svega. Meni nije mentalno, brate, mene sve boli. Rekli smo za svaki koš, po 1 dinar. Koliko je bilo koša, evo ukupno, nisam brojao. Možda oko 1000. Sad igramo stolni tenis, kad god ga izgubimo goca ili ja, dodajemo još 500 dinara u donaciju. Jedan. 17.10. To je bilo još 500 dinara donacija. Da li će goca biti bolja? Goci je odlično krenulo, vozi 3-1. Ovo da vam mogu da pišem još 500 dinara. Stičiš moje dupe. Kako lepa brojka, ljudi. 5000 za jedan dan, očekivao sam više. Tako ćemo sutra smislimo malo, još neki razlog da doniramo. Za sad idem da spavam i ostaje nam još neki 24 sata, malo više. Dobro jutro, radni narode. I evo jedno divno iznenađenje od jutros. Javio se Vidor. Kaže, sve što mi uspijemo da doniramo, on će da podupla. Wow, to je baš cool, brad. Šiš, men, god sam morao, brate, da povećamo, brate. Ljudi se ne subscribe-uju, brate, ali moramo mi, brate, da spisamo neke načine. Ćemo svaki korak jedan dinar. Može. Vjerojatno ste i sami skontali, Mr. Beast nam je bio velika inspiracija uopšte za ovaj klip, ceo. On čovjek nema što nevjerojatno nije odradio. Mislim da je jedan od zadnjih klipova je radio da je lik svaki put kad uradi jedan ovaj... Bum, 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 koji ste vas negirali? Svaki potez, bilo koje vežbi i jedan dinar, da imamo koliko možemo danas da skupimo para. Alexa, stop! Alexa, play Mile Kitić. Nisam siguran koji ti san imaš. Ne zanima me koliko je bilo teško i naporno da postigneš taj san. Ali taj san koji držiš u svojim mislima, on je izvodljiv. Ali verovatno već znate da je teško, nije lako. Teško je promeniti svoj život. U procesu dok radiš na svojim snovima, naći ćeš na mnogo prepreka i razočarenja, mnogo neuspeha, mnogo bola. Postojeće trenuci kada nećeš verovati u sebe. Recite sebi, zašto se ovo dešava meni? Samo pokušavam da rešim svoj život. Ne kradem od drugih, nisam pljačkaš. Zašto se ove stvari dešavaju meni? Za sve vas koji ste ostali po teškoće, ne odustajte od svojih snova. Doći će teška vremena, ali neće doći da tu ostanu. Teška vremena su došla da bi prošla. Većina ljudi osnuje porodicu, zaradi za život i onda umru. Prestanu da rastu, prestanu da rade na sebi, prestanu da guraju sebe. Mnogo ljudi voli da kuka, ali ne žele da ništa urade povodom toga. Većina ljudi ne radi na svojim snovima. Zašto? Prvi razlog je zbog straha. Strah od neuspeha. Šta ako stvari ne uspeju? I strah od uspeha, šta ako stvari uspeju i ja ne znam kako da se nosim s time svime. Ovo nisu ljudi koje rizikuju. Ali ljudi koji trče ka svojim snovima, njihov život ima specijalno značenje. Ostali to neće primetiti, ostali se neće pridružiti, ostali neće imati tu viziju. Neophodno da znaš to, da si ti nesvakidašnja sorta. Da okružiš s ljudima koji žele pobedu, koji stalno daju sve od sebe, koji znaju da ako nešto želiš da uspeš, sve zavisi od tebe. Nečije mišljenje o tebi ne treba da postane tvoja realnost. Ne moraš proći kroz život misleći da si ti žrtva. Čak i ako najdeš na razočarenja, moraš znati u sebi, ja mogu da uspem. Čak i ako drugi to ne vide, ti moraš sam sebi to da obećaš da ćeš verovati u sebe. Nebitno koliko je teško ili koliko će se zakomplikovati. Ja ću uspeti. Niko ne veruje u tebe. Izgubio si ponovo i ponovo i ponovo. Stvari ne idu kako ti želiš. Ali ti dalje gledaš u svoj san. Svaki dan razmišljaš o njemu i govoriš sebi. Nije gotovo dok ja ne pobedim.
Moraš da živiš svoje snove! Alexa, stop. Alexa, play Post Malone. Alexa, stop. Alexa, play Eminem. Mam spageti. Wow, jeco, dobrodošao na ovu emisiju. Uglavnom, svaki put kad se neko subscribe-uje, mi treba da doniramo 1 dinar. Sad nije se baš puno ljudi da su subscribe-ovalo, a opet ja želim da doniram neke novce. Ja sam odlučio da napravim kviz. Kaj god ti tačno odgovoriš, doniramo mi pare. Prvo pitanje za 100 dinara. Teš kaš, wow, 100 dinara. Wow, 100 dinara! Koji je glavni grad Srbije? Duže vreme se mislim, da li Novi Sad ili Beograd. Bravo, jec, osvojila si 100 dinara! Koliko se prosečna osoba dnevno smeje? Ajde, neću, 20. Od stih? 10. Tačan odgovor je 13. U kom mesecu se održava nemački Oktoberfest? Oktobru? Ne, tačan odgovor je u septembru. Stvarno, for real. U septembre. Ne, boj se, ni ostali, nisi bolje prošli. Sibro. I nisi, ti si prva tačnija, ali Ima ostalo pitanje koje sam zapisio u gora. Me poližeš uvo, 100 dinara za donacije. Opa, drugo uvo za 10 dinara. Ajde. Pa daj se, pa daj! 100 dinara od para! Amen, da ti misliš da si ti pametan čovjek. Ne. Ko je glavni grad Švajcarske? Bern. Jel jeste? Ne znam. Jel jeste? Jeste. 100 dinara za Mila, idemo! Za 500 dinara, znači povećavamo ulog, malo teže pitanje. Koja je italijanska reč za pitu? Pizza. Opa, to je bilo moje trik pitanje, znam je li znao je, zove se pizza. Tačno, jeste pizza je. Poparam. Za 150. Za 150 dinara! Da li možeš da kineš dok spavaš? Da, možeš da kineš dok spavaš, ne možeš. Tačno. Pitanje. 10.000 dinara. Koja životinja, znači osim ljudi, ko još odjede ljutu hranu? Majmun. Tačno je, tupaje. Liči na veverice. Ne znam šta. Ne, liči na veverice, tako ne. I najpametniji ljudi u mom životu, moji roditelji. Jedno jako teško pitanje, najveći kontinent. Najveći kontinent. Po položaju ili po čemu? Da, da. Ne znaš. Ozbiljno! Američki kontinent je najveći, po mojem. Nije. Aj pomoći ti, ima najviše ljudi tamo. Azija, jeste, bravo, bravo. Ali sad da nisi uzela Ameriku i severni i južno posebno, ili šta? Pa to su dva odvojena kontinenta. Ajmo, najviša zgrada na svetu. Empire Building, kako se kaže. Ne znam da izgovorim. Nije Empire State Building. To, nije. Nije tako? Nije. Onda neka Dubaja, kako se zove. Jeste, ima u nekim poznatim pesmama domaćim. Ovo je bilo lako pitanje. Ja uvijek jedno je trik pitanje, jedno lako pitanje. Burj Khalifa je tačan odgovor. Ako bi počeo da kopaš rupu kroz zemlju u Španiji, od koje države bi prokopao? Znači pravo, kroz centar ideš. Ovo mi zavrano. Jeste! Bravo Čale, to je sad već 400 dinara imate. Tvoje mjesto se nalazi između Čantevira i firme Stove. Bra, jedno malo teže pitanje za kraj, koja životinja ima tri srca? Tri srca? Da. Gde ti nadaš ova pitanja, majke ti mile koja, ovo je pored neki trik, jel? Nije trik, ovo je baš samo teško pitanje. Pomoć ću vam, jako je fleksibilno. Ti nam pomogao, nemoj nam više pomagati. Preduža. Nije, blizu ste. Za pomoćnica. Jeste, to je tačan odgovor. To je to, ljudi, ne znam kako ste zaradili. Zakružit ćemo 1000 dinara. Dobro jutro, ljudi. Samo se javim. Evo, sad će uskoro 11 sati. Da vidimo koliko smo skupili subscribera. Pre toga da kažem da se izvinjaš, sam ovako umoran i bez energije. Krenuli smo god cijela da treniramo redovno i... Iako smo imali tu neke bugove i završili smo sa 352. Jako onda mi to se lijepo zaokružimo na 10.000. I sa onim silnim aktivnostima s klošarkom i ostalim zezancijama u tog klipa došli smo nekih 14.500 i zakružćemo na 15.000. I još ako Vidar potvrdi da će onda mečuje, to jest da donira isto koliko i je, to je skoro
To je 30.000 dinara. Hvala ljudi na podršci, stvarno neverovatno ovo sve što se desilo. Želim da kažem da na kraju, eto, video je donirao 45.000, znači utrostručio je to što smo mi skupili i naravno Amil je deo te priče i oni sad će da izbaci klip na ovu temu, tako da stvarno hvala vam i vi ako želite da podržite sve ovo, pošaljite poruku 947 na 3030. Problem da nisam pogrešio. Sve sam dobro objasnio u početku videa i samo eto želim da kažem hvala. Znači ovo je nevjerovatno baš cool.